Dobro jutro. Želim vam dobro jutro pre svega sa reke Nišave. Znam da mene ne vidite, prepoznajete moj glas, ali ja mislim da vidite mnogo lepšu sliku nego što sam ja, a na mene ste već navikli. Naime, hodajući ovde gradom i tražeći neku dobru priču, mi smo naišli na ove pačiće ovde, na rečne patke koje plove Nišavom i imali lepšeg prizora za dobro jutro. Hteli smo da ih malo podelimo, da ovu sliku podelimo sa vama, da vidimo šta one rade i da li se smrzavaju kao i mi. Stvarno je jako hladno, izuzetno hladno i skoro da nisam videla ni jednog čoveka bez kape, kapuljače, šala, rukavica. Slane ima mnogo na svim zelenim površinama, ali videli smo i na klupama i svuda u parkovima. Pazite na most, izuzetno je klizavo jer je slana potpuno, poledica i slana čine svoje, ali mi smo hteli da napravimo jedan topao pozdrav pre svega za vas sa ovim pačićima. Ja mislim da smo to i uspeli. Još jednom, dobro jutro, uživajte u ovom predivnom prizoru, a mi nastavljamo dalje da vidimo kako se oni provode, šta rade. Pretpostavljam da ćemo širu priču imati tokom dana ili za neki od narednih dana, ali stvarno nismo mogli da ih zaobiđemo i da snimimo ovaj predivni pejzaž u ovo rano, izuzetno hladno, možemo da kažemo puno mraza jutro. Još jednom dobro jutro i sve najbolje.